Iako rezultat 3-0, 25-19, 25-23 i 25-14 za jedinstvo možda pokazuje da je favorit u ovoj utakmici lako došao do pobedi novih bodova, ipak nije baš najrealniji. Situacija na terenu je bila drugačija. Odbojkašice Kleka i Zrenjanina odigrali su izuzetno dobru utakmicu. Prva dva seta imala je rezultatski priključak do 18-18, nakon čega su tek Staropazorčanke uspjele da prelome setove u svoju korist, i to zahvaljujući neiznuđenim greškama protivnika. Drago mi je da smo pobedili, a drago mi je da su nas i namučili, jer kada vas neko namuči, ti možeš samo da napreduješ, i ja se nadam da smo mi kroz ovu utakmicu donekle napredovali. Žao mi je što je moja ekipa napravila neke neiznuđene greške, da je to bilo malo više igrački, pa sve bi bilo lakše, a ovako ostaje neki žal da nismo uzeli možda set dva. U trećem setu bilo je nešto lakše od Bekašicama jedinstva da privedu utakmicu kraju. Uprkos novoj pobedi, petoj uzastopnoj, jedinstvo bi trebalo da zaboravi na prikazanu igru. Klek je veoma nezgodna ekipa i protiv njih je veoma teško igrati. Oni igraju tu neku svoju odbojku, dobro se brane, dobro primaju servis i to je ono što ih drži. Mi nismo baš pokazali našu najbolju stranu, ali najbitnije je da smo uzeli ta tri boda. Nadigrali su nas prije svega zbog naših grešaka i u presudnim trenucima smo griješili. Jako smo dobro igrali u prva dva seta, kao što ste rekli, ali eto, pobeda otišla u njihovu korist i žao nam je što nismo uzeli bar bod. Već za 4 dana od Bekašice jedinstva će gostovati ekipi Vizure, dok će Klek na svom terenu odigrati utakmicu protiv Beograda.